Dobro, ste završili koncept, neka od vas da je spremna. Jeste gluvonijeme? Kad sam ja studirao nije bilo... Da! Nije se pisao koncept. Da! Ovo što kasnite, kolega. Šuka ga gaje, bro. Šta ima? Dobar dan, molim vas, dajte mi indeks. Šta bro, kakav indeks? Nekom tam... Vi prvi put polažete neki ispit, dajte mi indeks, to što ste na ispit povukli. A tebi, ja sam došao po desetku. Malo pre smo se čuli... S vaše strane, možda i bude desetka, ne branim, ali dalje vam je potreban indeks da mi ga date na uvid, da biste uopšte pristupili polaganju ispita. Ja mislim da se nismo razumeli, ja sam došao po desetku i donao sam pare. Malo pre smo pričali, ne znam šta. Da, evo, pripremila mi je, prosto da se sad koncentruju, pripremila mi je asistentkinja, ovdje stavila ona katedru, da vidite, ne znam da li ste upućeni, ovog mjeseca su posebni praznični popusti, umjesto uobičajenih 2000 evra za ispit, ovog mjeseca desetka je 1750. Eura. Da, osmice su 1300, desetka za absolvente 1600, a sama šestica, to je prolazi 1100 na limundu. Ukoliko uzmete dva ispita odjednom, dobijate ovaj dodatni popust, pogledajte ovdje, zaokružit ću vam, dodatni popust u 20% i kupon za 50% na voskiranje u autoperionici Dino Merlin Manson. A ukoliko kupite 3 ispita odjednom, dobijete ovaj šarmantan privezak za ključeve sa manastirskim motivima i postajete božji čovjek i onda kad platite i onda učestvujete u našoj nagradnoj igri gdje je glavna nagrada diploma na fakultetu Petar Njegoš, Petar, a šef katedre Seo Kalač. Brate, koliko je desetka? 1750 i to je festivalska cena i ne možemo ispod toga, kolega. A ruke da vam ne naplatimo, ne možemo ispod. A to je jako mnogo, nemam toliko para, ne znam zašto toliko, šta radiš. Pa dobro, ako ne tera desetku da uzmite šesticu onda. Šta radim sa šesticom, gledaš koliko ja pušim, šta će mi šestica? Putila si asistentkinja, pa postoji ta praksa, ali uglavnom se dozvoljava vašim koleginicama, ženskim studentima da na taj način polože ovaj ispit. Dobro, nije bilo uvijek. Ženske, ali vi mi ne delujete baš zdravo, ne bih kolega, hvala vam, ali ne bih rizikovao, delujete mi malo leprozno. Kažete mi koliko ste skupili? 6 samo. 6000? Pa da, brate, toliko su... Ovo je vaša doktorska disertacija ovdje, pa ja sam tu jutros baš pročitao sve i savršeno, da se ovakav teorijski gigant desi na našem fakultetu, molim vas koleginice, ugledajte se na ovako, ugledajte se, ovo je bio vaš kolega, on će biti moj kolega jednog dana, kolega, molim vas, čestite. Hvala. Ali, mislim, 6000 dinara sam donio, ne, ovo mi ne treba stvarno. 6000 dinara možete samo da padnete. Evo, brate, čekaj, brate, sve me drukaš, ono zoveš Murio, nemam para, brate. Pa ja da sam znao da toliko košta ne bi ni dolazio, ne znam zašto, što bi ti sad mene drukao, brate. Šta pričate? Ti kurac, ne, molim. Što nema da psujete, šta pričate vi? Kako da šta pričate? Mislim, stvarno je ja nemam saobraćajne prekršaje život, ja nikad nisam padao, brate. Ja prelazim ulicu na zeleno, brate, jer sam gledao Izija kad sam... Ali baš kako Izija kaže kad prelaziš ulicu, nemoj da bi gledao ulici, prelazi samo... Čemu pričate vi? Nemoj da polazite, molim vas. Čemu pričate? Dajte, molim vas, koncentrišite se, saberite se, pobogu, šta vam je? Znate, jeste učili vi nešto? Ja ne znam o čemu pričaš, sad stvarno mi je ovo... Dobro da znaš makar nešto, kolega. Ne znam ništa. Ne znam ništa, brate, mislim, ovo vidi ja, ali... Šta vam je to? A to je neki Jova meni dao, mislim se zdravi slučajno u centru, sam šetao kera, on je rekao da je origano, meni treba kući za kipu. Dajte, molim vas, sklonite to, vratite to u džep, s mesta vratite to u džep, šta radite? Molim vas. Bože sad čuvaj. Za ovo biste mi inače izletili odmah. Pošto vidim da ste malo ometeni, ovo je bilo, ajde, daj ću vam još jednu priliku. Šta radiš? Povucite. Ne radim ja to, brate. Nije malo vikendom nekad, ali ovako rano. Malo šta ako je dobra šema, ajde šta, može. Jel imate papir?
Brate, imam. Dobro. Ali imamo ove male, znaš. Imamo ove male, pa ako imaš ove 100S velike, bi bilo dobro ovo gore. Kolega, papir za koncept. Pišete koncept za pitanje koje ste izvukli. Ja te stvarno ne razumijem, brate. Ja ne znam u čemu sam, kakav koncept. Šta, ja nisam zbog toga došao. Dajte kolega, molim vas, ajte, stvarno nema smisla, dajte da mi ovo završavamo. A ja sam zato došao, brate, da završam, ali vidim da nemaš i ne znam zašto mi ovo radiš ako nemaš. Imam ja čovjeka na podbari, sad ću otići da stavit ćemo se, mislim, mogu i tebe da namirim, nije problem. Kolega, molim vas, ovo je isto, šta pričate, vi se nalazite u mom kabinetu na fakultetu, pobogu kolega, ovo je fakultet. Ajde da ne pričamo u šiframa više, mislim, možda neće zbog njih, ja razumem, ali ono, možeš, mislim, neće. Pa ja ne razumem kolega, ovo je fakultet. Kakve šifre, fakultet? Čekaj, je li ovo generala početka 3? Pa dajte, molim vas kolega, ovo je neka zafrkancija danas. Kakav kokot, ja sam kolega, molim vas, saberite se. Ovo je fakultet, univerzitet, obrazovna institucija. Tako. A jel ti treba imam neke nove proizvode? Pa dajte kolega, molim vas, ajde, marš napolje, izlazite napolje, zvaću policiju s mjesta, izlazite napolje. Dobro, ajde, nemoj, mislim, ajde, pozdravit ćemo mi napred, čao. Sramota, nečuveno. Ajde, dajte mi azir. Ovo je koncept, dajte mi ispit na pitanje. A sad mi dajte koncept. Ajde, da čujem šta znači.